Bravo! Tu je tvrdo. Tu je tvrdo. Ajde. Samo ti piči, ja ću te stići. Piči, piči. Kaj? Ma odi ti ispred mene. Opa! Jurica! Zakaj, kad? Pa ono kad si skočio. Ma da! Ajde! Ne, nemoj ići tuda. Tu te neko može skupiti ili ti nekoga. Ajde Jurica Brzić. Kaj je to bilo? To je ovak, evo, ajmo skočit, ajmo. Evo, ja sam skočio. Jao, sinko. Skoro. Gdje si Jurica? Viš što zale to vide malo bolje. Znači jesam sam tamo ovako skočio. Jesam, a to moraš dobro paziti da te ne hiti ni naprijed ni natrag. A već ako te hiće, bolje da te hiće na natrag nego na natrag. Manje boli. Odi, čekaj me tu. Odite vi, gospod. Odi natrag. Neko ovi dojte.
Kaj si ti idu svi jedan po jedan? Ovo je našao sam novi skok. Samo budi oprezan o to sa skokovima, jer tu je stvarno pad može biti. Evo ti one curice i onog stričeka, ih se sjećaš? Oba dvoje skije, viš, to je ta curica, dole je tata. Jesi ga našao? Moraš ići više na onu stranu. Viš gdje je štenga. Moraš ići više na onu stranu i onda bolje skočiš. Pustio da kada. Aha, pa dobro, isti vrag. Ajde Jurice. Ajde Jurice. Ajde. Možeš ti to. Samo što više zavoja. Samo da te jednu stvar upozorim. Tamo na onom dijelu, vidiš gdje je neki natpis. Tamo nikako nema ići na skok. Znači tamo uz rub, zato što možeš stradati jako. Jer je baš je mislim to stvarno bi trebao znati jako dobro skijati. Ideš tamo na skok. Kaj? Ma da, nemam pametnijeg posla nek te ruši. Ajde, piči, peglaj. Ajoj! Lijevo, lijevo, lijevo! Samo ti piči. Ajde!
Baš lijepo je čovjeka kaj ti je pomogao. Znači idemo do Meka. Kaj si se jako udarili ili? Ja. Kak? Kaj? Kak? Ne znam ništa. Kaj si samo otklizili ili si baš se stamburao? Tambura. Tvrdo je. To ti ono kaj ti velim, nije se baš zašali sad tako ono dobro ide, sve štima, ali ne bi volio pasti na tak nečem tvrdom. Ili već ako padnem, onda bi volio da otklizim samo, a ne da ono baš udarim. Si li mene kak se skočio sada? Ne. Još gore od tebe. Kak si to? Kaj? Ja sam super. Sad da, ali ono još gore od tvojeg najgoreg puta. Ovak. A na onom prvom niš, niti to. Ja sam super. Nisam imao zaleta uopće. Ja sam na prvom baš visoko skočila. Daleko. I ne mogu što ne bitno. Sad jesi. A na drugom sam skočio isto jako visoko i daleko. A znaš ono kad ide ovak i onda je tu skok ovako. Kako ono ide pa je tu malo skočić. Da. Ja sam baš na to skočić visoko skočio. Sam kad sam skužili, tam ima i nekakva graba kod onog. Onak je neki kao skok, pa je graba, pa je opet neki kao skok. Tako da svakako tu grabu treba preskočiti da ne bi zapalo u nju. Ne znam jel si to uopće skužio. Misliš da možemo i ležavati na stazi? Zato? Ne tu auto. Možemo. Jedino što znam da trebam našiditi skije. Zaš? Pa već mi malo slabašno drže i ove, a naročito one druge. Pa kad malo bolje razmislim, i na zeleno se možeš izležavati. Ja budu malo. Kaj? Tata,
Pa kaj, hoćeš li još jedan put ići ili ti dosta? To nema smisla. Nema. Pametno. Ne treba pretjerivati ako se ne osjećaš kako spada. Ne bi se skija savija. Molim? Ne bi se skija savija. Pa to tak treba. Kaj? To savija. Pa mora se skija savijati. Već zamisli da se ne savija. Imao bi popriličan problem. A kaj se skija sa auto? Kaj? Da se auto savija. Pa vi da se meni savija. Kaj? Pa i meni se savija. Da se auto savija. Auto? Pa sve se manje više savija.